Nalazimo se u Akijevom kraju, sa mnom je Fabio, ovaj Aki, i donao je hopper sada da skačemo ovde u njegovom kraju. Sa nama su glavne face danas, znači imamo Tomija, Jovana, Jovan. Evo ovako, Instagram, može? Može. YouTube. Vex, Vojn, sam lepo rekao. Filipe. Odlično, molim. Nema YouTube. Biće YouTube, evo ovde. Idem na prvi run-up. Neću da skačem, zato što još uvijek nisam naviknu, pa to nije najbezbednija stvar da uradim. Što on meni uradio? Ja. Udarila me guma, ah, jes. Bravo. Treba više brzine, sad treba da se busta. Prati me, Tomi. Clear. Tomi, misi. Ajde još jedan, ja verujem da ćeš skočiš. Imam neki čudan osjećaj da ću padne, da ću zakucam dole jer ne vidim landing. Mnogo, mnogo lep landing. Prvo ću da ga samo kes, ajde. Nemoj da ga kes, samo ga zaleti. Pa bolje ti je na onu traumu nego na beton da padneš, zar ne? Da, ali na kraju ima i više. Water break time. Da. Ti ne znaš da pričaš. Da. A ti ne znaš humor! Sad je ovo tvoje govno ovde. Ja sam mu prekrije bać. Sramota. Izgrebo si mi diabola na lepicu. Da. Pazi još. Aleksa, ćeš da letiš preko ovoga? Da, probat ću. Baš ti profi, svaka čast. Malo brže ako možeš, to je to. Pa sad će skoči on sa bajsem. Da bi se zabavio. Gledam je nalep, mislim ovo kolice. Vidi, znam kako izgledam, ali to je da je lepo snimio. Evo ga, Aki. Resta? Pa ovo je tako. Igo. O, jeste, baš je lep. Beži, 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 sklani se. Nema šanse sad. Beži. Moram probam još jednom da ga uvati. O! Pa jesi. Tako ne uspim se. A? Malo sam pao. Ja sam samo pričam, nisam čuo uopšte si kinuo i ti si rekao pala. I onda sam se vratio unazad i shvatio da si kinuo. I se rekordi me. Ti rekao na zdravlje. Ne. Ali nema veze. Ček da spusti sedište. Ajde. Bre. Stano ne znam. Ajde, ajde. Ajde. Okej, smut je, hajmo. Ćao.
na ovim pretposlednim stepenicama. Jedan stepenik ovoliki. Veći. A ostali su ovako, da. I onda imaš drop na... Drop na stepenice. Je li drugačijeg materijala? Ne, ne, samo sve beton. Krećemo, pratiš mi samo. Ajde. Umalo sam zaginuo. Dobro. Umalo sam udario u zid rukom, znaš koliko sam vidio da preleće. Nisam vidio taj zid. Svaki čas. Nisam vidio zid. Nije mogla. A dobro, samo kažem. Ok, može ovdje. Češ da gepaš na treće, a? Ne, sam još. Ajde. Nema kola, idem. Češ! Ćemo da vidimo. Hoću onda ja poslije njega. Botomirao se, čovječe, šta je uradio sad? Ništa, idem, o! I imam još jednu stvar važno da kažem. Svi se subscribeujte na Filip MTB. Hvala, Aki. Ništa, evo, znači ja da probam da dropam. Neću baš da ga transferujem tako kao Alex, hvala, ajde. Nemam brzine, ali dobro. Nisam vidio landing, čudno je! Da, mislim da mogu. A? Imaš jedan sketchy trik. Šta ću dobro reći? S opromen, a? Daj, ne zezaj me! Ide Aleksa da gepa stepenice. To jest da gepa sa strane stepenice, a ja ću probam taj. Nema, slobodno! Može! Ćemo nema kako će ispredne, moram gledam sa strane. Ide neka. Ne znam ja, buraz, istupo ne vidim. Idem. Sedište, Bože. Evo nas, na Košutnjaku opet imamo prevoz ponovo. Propustio sam tri vožnje zato što mi je guma prazna i sad mi se ispumpala druga guma iz nekog nepoznatog razloga. Sad ćemo promo da vozi malo. E, daj, kamera mi sad stoji na čestu. Na čestu mi je kamera. Nalazi se na čestu pa... Ćemo da vidimo šta je bolje. Upravo na deponiju se zagrem, što mi nismo bili na prvog spusta. Ja i ovo, shout out za Jovana, što mi je pomagao da namesti gumu. Skidali smo je 3-4 puta i namještali lekice i menjali gume svašta. Deponija! Nešto mi je upalo u oko. Gubi va.
vazduh. To je to. Izvini. Mrzim.